Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Mnogi su zavoljeli seriju Osveta, upravo zbog Bariša Bakhtiša i Jagmur Juksel i cele te njihove priče i te njihove hemije koja vlada između njih dvoje, a upravo zbog te hemije javnost komentariše da li su oni zajedno ili nisu. Pojavila se informacija da će uskoro biti i kraj ove sezone popularne serije i naravno do septembra meseca nećemo gledati seriju, a onda kreće nova sezona, a priča se da uveliko snimaju i nove epizode. Jagmur Juksel i Bariš Bakhtiš odlično funkcionišu na setu serije i super se slažu i nema sumnje da će biti i novih epizoda i novih sezona, ali za sada uskoro će biti i kraj ove sezone. To je naravno mnogo rastužilo javnost, jer mnogi su zavoljeli ih i mnogi žele da ih gledaju što više, ali ti ljudi koji žele da ih gledaju ne treba da budu tužni, s obzirom da će nove epizode biti prikazane od septembra meseca. Kod nas kada će biti prikazane, naravno ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo, ali snaći će se ljudi pa će i pratiti seriju na, naravno, kanalima koji budu i prikazivali. Sve u svemu, kraj ove sezone je uskoro, a kada će biti nova sezona, ostavit ćemo na vremenu svakako da saznamo i da, naravno, i propratimo.